Ne viči, dođi, ajde, već jednom 100 godina se spremaš, Bože dragi. Ajde, šta ti je, bre, kad stalno me zoveš kad se brijem, bre. Pa zašto se nisi obrio, gosti stižu za 5 minuta? Pa da kad ja nisam stigao? Ne imitiraj me tako. Ih, ovo mora da je Danka. Ajde, otvori. Kad poludi. Uđi, Danka, ljubavi! Mi je veliki stomak? Jeste. Što si odrasno, ne znam trudno, stvarno. Ja! Pa zašto se nisi obrio, gosti dolaze za 5 minuta? Izvini, sunce, pa evo sad ću. Ajde! Izvini, jesi ti to trudna? E, zaboravim da ti kažem da je Danka trudna. Već šesti mesec, šta, nije ti rekao? Nije mi rekao, da. A sad se seti kad je vide. Pa seti se stvarno posle 6 meseci da se setiš. A dobro, muškarci, e, u piškiću se, sad ću doći. Važi, važi. Ne mogu da verujem da nisi imao toliko dostojanstva da me makar obaviš. Svaki put kad ti pomenem Danku, bre, ti vrištiš tu. Kako nema veze, svojim to nije ta tema? Ima, ima veze. Nećemo, nećemo da pričamo. Pričat ćemo kad odu gosti, priši od mene. Priši od mene, nemojte me pitati. Dobro, znači našla si dečka, jel? Nisam našla dečka, to što sam trudna ne znači da imam dečka. Aha. Pazi, 20% su šanse da budem mulat, ali pošto ne planiram ceo život da provedem s jednim muškarcem, onda mi stvarno nije bitno ko je otac. Mislim, svakako je neko od mojih ljubavnika. Da, da. Mislim, praktično desilo ti se, pa sad šta da radiš, jel? Čuj, desilo. Imam 28 godina. Moj biološki sat je već otkucao. Odavno je otkucao. Prcala sam se zadnjih 6 meseci s kim sam stigla. Ne, zanimljivo, da. Nije uopšte zanimljivo. Imaš dve poze u kojima možeš da zatrudniš. Sveća i misionar. Preko glave mi je. Zanimljivo, da. Opet ću da se upiškim. Sad ću dođem. Upiškim se da... Izaći mi čmuča.